Nalazimo se na groblju. Pošto nisam uspeo da pronađem grob pokojnog Dragana Petrušića, malo sam obišao ovaj prostor ovde i ove snimke koje vam sad prikazujem, zaista je ovo jedno veliko ruglo grada Beograda u kom stanju ovo sve izlazi, ovo sve izgleda. Dok sam obilazio i dok sam tražio grob pokojnog Dragana Petrušića, na preko 3,5 hektara novih parcela, odnosno grobova, je postavljeno. Šta se to dešava u našem gradu, da je ovolika smrtnost i zašto je ovolika smrtnost? Sa druge strane, ovde sam ispred groblja. Ovo je neki repetitor ili šta je, već ne znam, nemam dovoljno iskustva i znanja da bi mogao da procenim o čemu se radi, ali verovatno on reflektuje određenu energiju koja, pretpostavljam, ima i štetne efektive prema ljudima koji dolaze da sahranjuju svoje pokojnike i koji su prisutni ovde. Ovo groblje je jedno veliko ruglo grada Beograda. Grad Beograd je praktično na svim nivoima zapustio život građana Beograda i uveo nas je u neke sive ili mračne ulice. Pogledajte kako to sve izgleda, kao da smo negde na kraju sveta, kao da nismo u srcu evropskog kontinenta i kao da nismo civilizovan narod. Eto, vidite kako to sve izgleda i na šta to sve liči. Pa zar zaslužuje građani Beograda da imaju ovo sve ovako? Pogledajte kako to sve izgleda. Pa to je zaista, ja nemam nijednu reč. Kvalifikacije, ovo bi trebalo da nadležni organi, ako uopšte postoje, dovedu u određeni režim vrednosti, jer grad Beograd i građani Beograda ne zaslužuju da ovo imaju. Hvala vam, najviše prijatno.